Dakle, danas smo započeli posetu, zvaničnu posetu u Nemačkoj i danas je bio susret sa gospodinom Davidom McAllisterom, novim izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju. Vrlo je važno da smo odmah uspostavili, bukvalno desetak dana posle njegovog imenovanja, i taj zvaničan kontakt sa njim, upoznali ga. Naravno, on tek ulazi u celu problematiku i priču o Srbiji. Mislim da je veoma važno da ga upoznamo sa naše strane, sa svim onim što mi u Srbiji radimo, sa brojnim reformama koje smo započeli, sa trenutnim stanjem evropskih integracija u Srbiji. I vrlo je dobro što je gospodin McAllister zapravo dolazi iz Nemačke i dolazi iz vladajuće, Hrišćansko-demokratske unije, i zbog toga verujem da ćemo imati jedan konstruktivan i otvoren odnos i da on svakako može svojim saznanjima i uticajem koje će svakako imati i u Evropskom parlamentu da bude od velike pomoći nama na tom putu, bez obzira da li su poruke uvek dobre ili manje dobre. U svakom slučaju, bilo je veoma pozitivan razgovor. Mi smo predstavili gospodinu McAllisteru sve ono što se dešava u Srbiji, objasnili smo koliko važne ekonomske i političke reforme smo započeli i da verujemo da bi najznačajnija poruka u ovom trenutku od strane Evropske unije Srbiji bila otvaranje jednog poglavlja do kraja godine. Iznali smo našu argumentaciju, nastavljamo zvaničnu posetu Nemačkoj i trudit ćemo se da predstavimo ono što radimo na najbolji način, a naravno odluka je na zemljama članicama Evropske unije. U svakom slučaju, Evropski parlament je vrlo značajan. Gospodin McAllister će zapravo imati najznačajniju ulogu kada je u pitanju Srbija i naš put, što se tiče Evropskog parlamenta. Mislim da je ovo jedan dobar početak saradnje i verujem da ćemo na tom putu zajedno raditi.